Ja mislim da ako dođe do naše kože i dece, mora apsolutno da radi ulica, to bez daljnjeg. I mi vidimo proteste u Parizu, vidimo proteste u Nemačkoj, vidimo proteste, bilo ih i u Italiji i tako dalje, po svim evropskim državama, koji su baš onako surovo ogušeni. I onda imamo jednu bizarnu situaciju, što reče jedan moj prijatelj, da mi navodno sve hoćemo da umremo, a vlast nam sve ne da. Mislim, da li je to normalno i kom ili logično? Mislim, to svakom čovjeku sad kao o tvom zdravlju brine neko što te mlati pendrekom i baca suzovac na tebe. Mislim, hoće ti spase život. Pa to je suludo. Mi vidimo jednu svetsku policijsku državu koja se rađa i to verovatno malo kome nije jasno. Ko malo misli. To ja od prvog dana ovog cirkusa govorim. Čim oni brinu o mom zdravlju, bolje da... Ali samo o koroni, ako imaš infarkt, nema veze, možeš da umreš slobodno, da, ili nešto bilo što drugo. Nažalost, da gladi, to naravno nije problem. Da, to svakako. 25.000 ljudi do 30 dnevno umira od gladi. Kad gledate one statistike od korone, umro ovaj, umro ona, i pored toga piše 25.000 ljudi umro od gladi, tu nikog ne zanima uopšte, to niko ne poteže. Koliko su se psihološki problemi kod ljudi povećali za ovo vreme? Ako nemam psihološke probleme, da vas ja pitam od svih nas, aj budimo ovaj, realni. Meni najnormalniji ljudi kažu mi ne možemo više da izdržimo. Juče bejah kod zubarke, ono kaže, žena, šta je ovo, ne mogu više da izdržimo. Mislim, svako normalan, kome nikad ništa nije falilo, ovo vidi nenormalnom situacijom, velikom jednom presijom, što zapravo taj krizni štab i radi. I po mom mišljenju, oni bi najpre trebali da odgovaraju za jedno širenje panike, koje je bilo strašno i beskrupulozno i koje je dovelo do toga da ljudi i psihološki, ovaj, imaju psihološke i psihičke tegobe i da obolevaju i da se verovatno samoubiju, jer postoje ljudi koji ne mogu da izdrže i da se ubijaju, jer je skoro čovjek pucao na ženu i njenu ćerku jer je umislio da ga ona zarazila koronom. Pa to je bilo u Srbiji, bila je vest, ali nije bila tako ovaj, široko rasprostranjena da ljudi ne bi rekli čekaj, pa doveli ste nas u totalno ludilo. Moj komšija isto jedan, rekao su mi dve njegove prijateljice lične, dakle pouzdane informacije, dobio sekiru u glavu. Zato što u prevozu nije stavio masku ili nije stavio dok je to došlo. Dakle, čovjek je pošao za njim, taj čovjek verovatno nije bio kako treba, ali to ovom ne znači ništa. I prepirka, stavi masku, nije maska, korona, čovjek ovaj je dobio udarac u glavu. Eto, eto šta oni prave. Pa da, što kaže Donje. To je kao da kad biste za vreme požara vi pričali nekom, ovaj, e, znaš šta, ćeš dobiti opekotine trećeg stepena, onda ćeš dobiti sepsu, onda ćeš umreti. To je to, nije normalno. Ako se i boriš protiv neke pošasti, nekog virusa, ukoliko ga uopšte ima, ti moraš da umiruješ naroda, ne da raspiruješ to ludilo, da stavljaš ljude po respiratorima, da stavlja onaj idiotski blic priče, kako sam preživao koronu, da li sam preživao, pa za koju bolest to postoji, u smislu da ispričate sve najgore o tome. Pa mislim, svako bi se stresao da čuje tako nešto. Dakle, proizvodnja straha je način na koji oni zapravo vrše kontrolu nad nama i to rade intenzivno. To je nešto što on najbolje radi, naš predsjednik, on ništa drugo zapravo, on je jedino majstor u toj stvari, da proizvodi apatiju, strah, beznađe, haos. Tako je, da će nam groblja biti mala, pa samo ta izjave za zatvor 100 godina. Kažete ljudi, kažete nekoj babi ispred televizora, roditeljima, mojim, vašim, bilo kome, groblja će nam biti mala. Ljudi koji nemaju drugu informaciju, pa šta da oni urade nego da se unapred preventivno samoubiju. To je zločin jedan, bre, zločin psihološki totalni. I da je pravne države, a mi ne da nemamo pravnu, mi nemamo državu, čak treba, i oni, krizni štabovi, treba da sede i da pevaju kod tužioca zašto oni tako nešto rade. A rade da bi prodali te nesrećene vakcine i da bi kontrolisali stanovništvo. Eto, upravo to. Oni će svakako ići do trenutka potpune kontrole. Dakle, oni će u jednom trenutku, mislim, to nam govori otkrovenje, zaista juriti i vijati po planinama ljude. Njima je jako bitno da svi budu, zato što su bolesni iznad svega, ovaj, bolesne psihopate, da sve bude pod kontrolom. E sad, još uvek nismo u toj fazi, mada vidimo da ona nailazi i stvarno svi slobodomisleći ljudi koji razumiju o čemu se radi moraju da se, mi smo još uvek onako prilično razjedinjeni. Čak i ljudi koji javno nastupaju i govore o ovome, ovaj, moramo se skupiti i moramo da razradimo neku taktiku. Dok se može, treba pružiti otpor na sve načine, dakle i organizovan otpor i lični otpor i tako dalje. Mislim, svakako čovjek mora bude spreman da i fizički sebe brani, to je sasvim legitimno i to mislim da nam preti u nekom trenutku opasnost, dakle da mi vidimo po ovaj, ulicama drugih gradova što se dešava po Evropi, ljude obaraju na zemlji zato što nemaju masku, vode ih u zatvor i tako dalje, u svetu se deca maltretiraju ukoliko nisu vakcinisana, centre za socijalne radi sada ljude, roditelje maltretiraju, dakle mi moramo da odbranimo sebe i svoju porodicu, to je jedno dobro koje imamo pravu i obavezu da branimo,
ali pružati organizam otpor dok se to može. Kad se ne bude moglo, onda ćemo naravno bežati u neke divljine, ukoliko ih još bude bilo, ukoliko i tu ne zabrane pristup ljudima. Jer cela ova priča oko ekologije, koja dobro zvuči, u principu je pozitivna stvar, ali ta ekologija o kojoj brine, je recimo brinu Ujedinjene nacije, pa čak i naš nesrećni predsjednik koji je rekao da ćemo imati neku zelenu ekonomiju ili šta god, ona ide zapravo sa teorijom da je čovek neko ko uništava planetu, koje zagađuje i da on njemu treba zapravo bude sprečen pristup prirodi, jer on za Boga tu prirodu ugrožava. Njihova tendencija zaista jeste nas nabiju ove zgradurine u ove gradove gde mogu samo zaključaju i da završimo sa mama, da progutaju ključ. Mi smo sinoć imali situaciju u zgradu, muž i ja, da izvedemo kuće. Kaže, muž, nemaš se otvore vrata. Lela, rekao, konoć je zaključio da su krenuli Kinezi ovde da nas zatvaraju po kvartovima, pa smo odlučili da nabavimo jedan veći čekić za slučaj da mora se izlazi ovako hitno. Tako da, bila je neprijatna situacija, da neko je nešto uradio. Vrata su se zaglavila, ali ne zaboravimo da su Kineze stvarno zatvarali po zgradama, zavarivali i zatvarali, mislim, usred ove pandemije. Zahvaljujem se doktorki Jovani Stojković na ovoj sjajnoj analizi, a iskoristio bih ovu priliku da pogledamo rezultate ankete na koju ste imali priliku da odgovarate u prethodna dva dana. Pitanje je glasilo ovako, šta mislite, da li će se korona kriza završiti u 2021. godini? Pristiglo je nepunih 650 glasova, od toga je 46% glasova reklo da korona će nestati tokom 2021. godine. A 54% glasova je reklo ne, korona kriza će nastaviti da traje i dalje nekoliko godina. Šta vi mislite o ovom pitanju? Siguran sam da imate neko svoje mišljenje, zato ga ostavite ispod u komentaru. Ukoliko vam se svidio ovaj video, bacite jedan like i zapratite moj kanal. Do sljedećeg viđenja. Pozdrav!